svima, danas ćemo malo da pričamo o seriji Rick i Morty. Ako ste već gledali, izašla je peta sezona i dostupna je na HBO Go. A ako niste gledali Rick i Morty-a do sada, imate sve sezone na HBO Go, tako da možete da skoknete, imat ćete link dole u opisu, pa da pogledate. Ispričat ću vam moje iskustvo kako sam ja počeo da gledam Rick i Morty, zato što je to jedina serija koju sam u isto vrijeme, to jest ne u isto vrijeme, nego jedina serija koju sam u jednom trenutku, pa mogu čak i da kažem, skoro pa mrzeo do toga da sam je voleo. Kako se to desilo? Ja inače volim da gledam crtaće i u suštini, ba ja mislim da sam i da ne postoji neki crtač koji ja nisam gledao od svih tih serija. Sad, kad kažem crtaće, mislim za ove ozbiljne crtače, ne one crtače za decu. Tako da sam sve gledao i jedino nekako Rick i Morty nisam nikada pogledao. A zašto? Zato što su svi mnogo hvalili Rick i Morty-a. I ja sam zapao pod to što dosta ljudi zapravo zapadne, ne vole nešto samo zato što je popularno. Ja sam imao isto toliko situacija, tipa predložim nekom ovu seriju, kažem, ej, ova serija je mnogo dobra, pogledaj, nećeš se pokajati, a neću, to svi vole, neću, znači ono, ne vole samo zato što svi ostali vole. I eto, to se meni nikada nije desilo, ali ne znam zbog čega mi se desilo za ovu seriju. I jednom meni drugi iz Engleske, pošto mi inače gledamo zajedno serije sve, ono, i filmove, i on meni kaže, ajde da gledamo Rick i Morty. Ja rekao, a neću, ne sviđa mi se, ono, a nisam ni pogledao. Znači, rekao sam da mi se ne sviđa, a nisam ni pogledao. Tako da, eto, vrlo zanimljivo kako, eto, čak i ja što sam svestan toga, jeli, da možda ti se desi, eto, desilo mi se, da nisam voleo nešto samo zato što je popularno, tako da sam rekao, ma neću, ma daj, ajde. I on, ma ajde, ajde, ajde. I ja rekao, ajde, nema veze, ajde da počnemo. Mi inače gledamo serije tako što, jeli, namistimo i on i ja. I onda preko nekog programa za četovanje, ono, bukvalno 3, 2, 1, stisnemo play u isto vreme i onda gledamo i komentarišemo, jeli. I ništa, tako sam ja počeo da gledam Rick i Morty i nekako, kao da nisam hteo sebi da priznam da nisam bio u pravu što sam rekao da mi se ne sviđa. Tako da nekako sam želeo da mi se ne svidi Rick i Morty. Jedina stvar koja me je zapravo nervirala, pošto imam malo OCD i ono oči kako su im nacrtane. Inače ima zanimljiva priča iza toga, možete da istražujete. I također recimo što taj jedan lik stalno onako imate neke tikove, tipa podrigne ili nešto. Tako da, ne znam, to me nekako nerviralo. I ja rekao, pogledali smo tri samo, ja mislim, epizode, jeste tri, i ja sam rekao, ma neću ja više ovo da gledam, ne sviđa mi se, ono, ne valja, ne želim. Ali, sam ipak bio svestan da je to kvalitetna serija. Znači, ono, iako sam, eto, ja imao taj neki svoj tik, ne znam šta mi je bilo, ipak sam bio svestan da je to dobra serija. Tako da, posle, pa ja mislim da je prošlo tipa godinu dana, ako ne i više, i ono, nekako sam, eto, koliko mi je malo trebalo, ono, da sam sebi kažem, ono, cijela, ajde se beri, nemoj više da budeš ovakav. I ja kažem, ovo, njemu rekao, e, ajde ipak da gledamo Rick i Morty. I tako smo počeli da gledamo i eto. Što se tiče same serije, neću da vam pričam previše o samoj radnji, zato što ne želim da vam spoilujem. Samo ću vam kazati da je jako originalno. Ja mislim da ne postoji ni jedna serija koja sa kojom bi mogla se uporedi. Sad da kažem, ova serija liči na ovu. Zaista nije, jako je originalna. Recimo, ne znam, evo šta da vam kažem. Recimo, idu stalno po nekim različitim univerzumima. Razumete, znači ono, jako je zanimljiva. I također, iako je zvanično komedija i ono ima brdo smiješnih scena, mislim, vi imate samo mimova iz Rick i Morty-a, ono, mali milion, znači, čak i ako nikad niste čuli za Rick i Morty-a, sigurno ste videli neke mimove, tipa ono, ne znam, I'm Pickle Rick ili You Son of a I'm In. Znači, ono, bukvalno, nema šanse da ste propustili, ali tako da vam je sigurno poznato i ako niste svesni toga. Nego što sam teo da kažem, znači, serija je, kažem, iako je zvanično komedija i ima puno smiješnih scena, ipak vas dosta tera na razmišljanje i u suštini, ako se i vama desi ono da pogledate prvih nekoliko epizoda i kao da vam se ne svidi, nemojte da prestajete zato što zaista baš zahteva onako da uključite mozak, da tako kažem. I onda je zbog toga nekako posebno zanimljiva, zato što ono,
ti u isto vrijeme imaš i zabavu, znači zaista ono nasmeješ se, ali te vrlo često i natera na razmišljanje. Tako da je zaista, opušteno mogu kažem da je Rick i Morty jedna od najkvalitetnijih serija, tako da vam preporučujem da pogledate, kažem, imate na HBO Go, znači već je dostupno, imate najnoviju sezonu, a imate i sve ostale pre nje, tako da, eto, ako niste uopšte gledali, možete pogledati celu seriju, ako ste već gledali, imate novu sezonu, imat ćete dole link u opisu, pa pogledajte, tako da, to je to.